Naš seminar bavi se međupredmetnim povezivanjem u nastavi. Ako želite da funkcionalno znanje postane stvarnost u vašim učionicama, a ne san, tu smo za vas. Na kraju današnjeg druženja, moje očekivanja sa seminara Funkcionalno znanje od sna do stvarnosti su zaista nadmašena. Na današnjem druženju, koje je zaista prijalo, naučili smo i još jednom potvrdili da je škola mesto igre, druženja i zabave. Prikupili smo puno informacija, ideja koje ćemo već, evo ja, za par dana poželeti i već želim da realizujem u svom odeljenju. Pre svega zahvalna samom Centru za usavršavanje i obrazovanje mladih u Kraljevu, koje nam omogućava i daje priliku da se okupimo ponovo, jer živa reč zaista svima nama prija i mnogo znači. Hvala Danki i Ceci na divnim i kreativnim savetima, ideji i znanju koje su zaista nesebično podelili sa nama. Ove ideje koje sam danas primenila, nadam se da ću ja, kao i moje kolege, umnožiti.